Ciao Yuli. Ma ci devo una. I pozdrav ljudi, sa vama je Eva Skez i danas snimamo video. Skakanje u govanica. Da, u govanica, znači tu smo na krmićoj plaži. I evo nas tu, daj meni, hoćeš ti prije skoči. Aj, ja ću. Daj meni. Ne, pa ja ću ovako. Pa neću. Evo ga Vasilije. Aj sad ti skoči. Kamera je na vugla. I krećemo! Wow! Zato što me boli vugla. Ajde. Brzi sam. Smradu. Smradu. Pizde. Kameru? Neću da ti je dron. Aj, pini se tamo i skoči. Aj, ko zadnji, skoči magare. Ne dam. Ajde, izlazi. Daj kameru. Ne dam kameru. Daj mi kameru. Daću ti ja još dva puta da skočim. Neću, daj mi kameru. Dva puta ja da skočim. Daj mi kameru. Ja dva puta da skočim, imaš kameru. Neću, daj mi kameru. Klip će se zvat ne dam kameru. Lol. Daću ti kameru kad skočim dva puta. Neću, daj mi kameru. Daću ti kameru kad skočim dva puta. Neću, još ja sad snimam. Kad skočim dva puta, daću ti. Alo, daj mi. Daću ti kad skočim dva puta. Neću, ajde, bar skočim, da mi daš, arim. Alo. Da si kad skočim dva puta. Neću, hoću. Kad skočim dva puta, jednom da skočim od ozgo i to je to. Ne. I dajem ti kameru. Ne. Da skočim jednom od ozgo. Aj. Može? Aj. Aj, molim te. Aj, mak se tamo. Aj. Ajde, izađem. Pusti me. Izađi, idi tamo. Mogu ja da skočim. Da skoči. Neću, aj. Ja se udari šakom ako mi izmeš kameru. Vidjet ćeš. Aj me pusti jednom da skočim. Aj, skoči. Bježi, brate, tamo. Daj mi kameru. Evo ćeš to da skoči. Aj, uzmi kameru, evo ti je. Pizde. Aj, pusti me da skoči. Ajde bre, ja sam prađi imaj prema. Dobro, evo skoči. Ne, daj. Daj kameru. Čekaj da sklopnem i daću. Daj mi kameru! Ne daj. Daj kameru! Daj kameru! Ne daj kameru. Zorig! Daću ti, pusti me da izađe. Kameru daj, pusti me da izađe. Daj kameru, daću ti da, pusti me da izađe. Skok jedan. Alo, pisko! Alo! Ej! Pusti jedan skok i dajem ti. Kameru skok mi daj! Pusti me da skočim. Aj! Evo ti, dođi! Može mi! Aj! Vraćam zdravo. Alo, ti je bila sreća. Možeš ti Toblerone? Toblerone, može. Nisi jela? Ne. Aj kad izađeš, tamo ćeš pojesti pizzu. Ne. Može. Daj mi.
E. Ti ovo nikad neš moći vidjeti, bavi. Ajde, da vidim šta. Gdje si? A baš ćeš se dići. Neš, kako da neš. A te ovo je da se podigne. Evo ovdje. Odade iz moja. Nema teorije, pa nisi ni ti se popio. Ja se barem uvacim, ti se možeš i uvacim. Mogu lagano. Aj probaj, da, ja se snimim. Mogu lagano. Ova svinja me ispaljala. Skoro da sam izašao. Ajde da mi opereš to ići. Snimam te. Znači ovako. Nalazimo se na Krmećoj plaži. Ali nisi uopšte. Na gore. Ovdje kod instituta. Nisi na gore. Ma gore, gore. Idemo, idemo jednom da skočimo, a? Evo, abiću. Evo, trljaj mu leđ. Na zari. La, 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 la. Ne. Evo, snimam, evo, upatit ću se. Možda ću se čak i popet. Aj, opravo. Znači, pokušava da se vogne gore. Ja mogu da se uvatim, ti nema šta. Ne, ne mogu ti, nešto si uradim, sigurno. Evo, ja ću pokazati da ću se uvatim. Ma, e, pa mogu ovdje možda. Aj, gore. Ma nema tijelo. Da, ja da ću pokazati. A, ovdje, ovdje. Nisam, pa nema to s druge strane. Jeste ovdje. Nima, ja se ovdje uvatim, čovječ. Ovdje si se uvatim. Nisam. Evo, pokazat ću ti da se uvatim. Ne, nisam. A nema WC s druge strane, ni ti prozora, budalo. Dođi da ti javu. Daj da ti pokaže, evo snimaj. Što si radio? Čekaj još ovo. Evo uvacit ću ti se gore, evo vidi. Evo to gore ću se uvacit. Evo snimaj. A to si nogama u... Evo gledaj. Evo. Mej. Mej! A ne možeš... Uvati barem. Daj. Pa ne mogu ti. Ja, ja, ovako. Evo ti ponovno. Čekaj da prvom, čekaj. Ma nije to fora. Ma ti ne moći ni tako da. E, tamo ću, čekaj. Ništa. Ne. Daj ja da je pokaz. Daj ne ja. Mogući. Ja tu nisam nikad probao. Dobro. A kako ne tako iskočiš iz vode? Ko njega jebe? A skonto sam ti foru, ej. Koju? A nogama se dolje ufatiš i iskočiš. Pa gdje da se uvati? Pa dole. Pa ja sam dolje pogledao da vidim se. Nije, skonto sam. Sad, evo ti dođi s njim. Nema teorije. Ma ej, pa da, nogama si nekako. A gdje da stanem, gdje da stanem? Ajde, drži da probam ja. Nemaš ti snage, dečko. Nemam da je to ne. Aj sad. Aj sad. Nema gdje da dovatiš. Dobra ideja, dobra ideja. Aha, može. Ne. Ne može noga na ljudi. Dao si mi ideju sad. Daj mi ja da probam. Daj ja da probam. Nema teorije. A je, pa nogama. Ali nisam malo prije tako. Evo ti bez nogu, gledaj noge. Hajde. A je. A ne. Evo vidiš, drži da proba. Ovdje vidim, gdje se kupi. Ma ne, nema kako što uzim. Ma evo ti ponovno.
Čekaj. Evo ti snima. Ha, možda si se uhvatio. Nogama. Da, ja mu pokažem. Ja bi se popeo da mogu da se vratim. Da, ja tebi da pokažem. Ne, malo, čekaj. Drži da to... A dobro, ti si viši, to bi lakše. Čekaj. A možda evo ovako. Evo ti daj. A milimetar, čekaj. Aj ti mene. A sad čekaj. Evo, snimi ti mene da pokažem. Da probam, čekaj. Sad ću dušo. Jedu. Sad nemoj tako, brat. Znači, da osjetim talas. Sad nalim će. Evo ga, jedan. Dva. Ne, nije dobro. Moj talas neko. Ajde, brate, 7 minuta, imam koji. A, brate, nema talas. Na nevece, probat ćemo bez. U, sad idu su ovi hladni, evo ga. Ajde, ajde, ajde. Evo ga! Ajde, evo ti kamera! Bacam kameru, bavi! Bosti li je? Oli bolj! Kamerom da vide da se vidi. Evo, odozgo ću da te snimam. Ajde. 5 godina kasnije. Može. Ajde, može. Ajde. A ne možeš niti. Evo ga, evo ga. Daj se popiš. Pa može. Gubi snagu. Su svoju čakru u ruke, ajde. Uzmi čakru od devetore pelise. Ajde drži da ja probam, drži. Evo. Ajde drži samo, a drži. A, stvarno je čovjek govno, je. Sad ću ja da probam. Na jednostavan način. Hoćeš ti da me snimaš? Ajde. Samo sekund. Ovu nogu tu. Ništa ljudi, nastavljamo po... To je... Evo, su dadi jednom da skočimo, može? Ne, čale! Bata, budeš išu u vašu! I... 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 Snimi! I... Može! Neću! Snimi sad kad upadneš u vodu! Kad upadneš u vodu! Pa da, ti si! Ajde, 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 snimam, snimam! Kad upadne, dođe vođe! Neću! Uj! Nije zanimljiv, tata. Tu imam jedan poklon za vas, pogledajte ljudi. Gdje si našao, šta si uradio? Snimaj. Pocepat ćeš se na to, joj. Sati je bre. Ja da, pocepat ću se i ovaj. Uzaj bre, sato, šipke, jesi normalan bre. Ja da. Znaš šta? Vasilije, lepo snimaj. Dobro. Idemo ljudi. Ne. Ne bre, nego sam...
Nije, nego sam se razbio tamo, bre, po staklu, po šofer šajbni, pao sam. Ma jesu. A? Nisu, jesu. Aj, pripremaš to. Pripremaš to. Ljudi, sad bacam kameru i idem sa vama. Ide. Le. Ide li to, Dragane? Inače, pogledajte Draganov i Matijin video što su 24 sata bili na brodu. Dragan, evo, ode Roni malo. A ja ću da te snimam kako roniš, oli? A sad ću ja da snimam. Ajde, da te snimam, dođi. Ti budi gore. Ajde da te snimam. Ti od ozgo snimaj kako ću ga pođu. Najso. Od ozgo snimaj. Ajde, čekaj. Čekaj. Ovo je sve. Čekaj, idem ja gore. Jo, čale. Još, sad ću te gađat. Uzem, pljuno sam pored tebe. Daj da ti snimim. Ne, ovako snimam, znači tačno na tebe se fokusiram. Ajde tamo malo. E to, gle. Znači jednom rukom. No, ukradena kamera. Idemo još. Ajde, da me ne boli. Ajde, da me ne boli.
ovo vi najviše volite, al tako? Ne, ne, ne! Ovo najviše volim. Evo, sad ide jedan prank na Draganu. Znači, Dragan se tu stoji. Ćao ga, da se ima. Znači, Dragan tu stoji. A, kakav kretan. Dragan, nabrale. Gađa se. Gađa mi. Čekaj, ja stavim na glavu ovo. Ja mislim da ovaj. Aj, bježi, Dragane, nemoj. Kakao kreće. Razbio sam se konkrete neki, pao sam, pokušao sam još jednom, ali nije uspjelo. Ne znam kako mogu da se, znači, ufatim za to drveno, inače bi uspjelo, znači, milijon posto. Kad mogu da se popinjem do ovde, mogu i, znaš. I sad, kako da skočim, aj, reci. Kako odeš? Kako, reci. Ne znam, kako hoćeš. Kako? Lastu jedno dole. Aj sa prslukom lastu. Neću, a lasta nije to, lasta je kad skočiš na glavu. A ono se on skako, to je to, ne promisliš. Aj ti to skoči. Sa prslukom, molim. Ne. Dole za 1,38 cm, nekad i manje, nekad i manje, da. Sada skoči, reci. Glavom Salto. Si. Salto. Uip.
jača mi se, gledaj, ovako se, samo se pustiš, gle. Može jedna, odavi. Joj! Znači, znači ovako. Možda ga. Ljudi, sad ćemo da se vozimo.